special. Ćao, ja sam Anastasija, imam 20 godina, dolazim iz Valjeva i predstavit ću vam se sa pesmom o bivšima od Nikolije. Hteo si da gledaš kako propadam, ali to što vidiš sad ti se ne dopada. Sa mnom imao si mnogo boljih dana. Želim slučaj, ali sad sam srećna sama. U slučaju da prođem, volela bih da budem kod Ralja. Obiš ima sve najbolje, jer posle njih mi ide na bolje. A oni meni ne gore, šta će kad ni sebe ne vole, kad ne vole.